Može. Brate, živiš neki trik? Brate, malo glasniji, niš se ne čuješ. Nisam nego se dajem tuđu. Aj ponovo, aj, može. Brate, živiš neki trik? Brate, stani malo desnije, tu stani, tako. Aj sad ponovo, Ajde, može. Brate, živiš neki trik? Brate, malo razgovetnije, ništa se ne razumeš, ajde ponovo. Može. Brate, hoćeš da vidiš neki trik? Bilo je dobro, sad snimam još jednom, zbog materijala. Sad ponovo, ali dobro je bilo, samo još jednom snimamo. Ajde, stani. Može. Brate, živiš neki trik? Ovo je bilo super, znači sad sve snimamo iz početka, ali iz drugog kadra, da bi ja poslije imao više materijala za kombinovanje. Okej, ajde na mesto i iz početka. Može. Brate, živiš neki trik? Ajde vraci nas samo da namestim kadar zbog osvjetljenja. Čekaj samo malo. Savršeno. Ajde, može. Brate, živiš neki trik? Fuck! Šta je bilo? Nisam uključio mikrofon, morat ćemo sve iz početka da snimamo.